Da li je teško biti majka u Srbiji? Šta motiviše rađanje? I zašto treba izmeniti zakon o podršci porodici sa decom? Razgovaramo danas sa direktorkom Centra za mame Jovanom Ružičić. Dobar dan, gospođo Ružičić. Dobar dan, hvala na pozivu. Počet ćemo od današnje najave da će, da će se uložiti 200 miliona evra u pronatalitetnu politiku, a 300 do 350 hiljada dinara će, po znacima navoda, vredeti prvo dete. To je najava koju je Maja Gojković prenela, najava poruka predsednika Vučića. Da li ovo rešava problem pronatalitetne politike? Apsolutno ne, zato što problem od toga da li ćete roditi ili nećete roditi dete je mnogo širi od finansijske podrške. Ne mogu da kažem da je novac, ni da nije dobro došao. Imati dete je izuzetno skupo, pelene koštaju strašno puno, garderoba, sve potrebe deteta i ono što nalaže danas moderno roditeljstvo, to je da dete ima neke vannastavne aktivnosti, da ne ide samo u školu ili vrtić, to je izuzetan udar na porodični budžet. Samim tim ne mogu da kažem da novac koji bi porodice dobile da je loša stvar, ali zaista mislim da taj novac ništa neće rešiti, nikoga neće podstaći da rode dete, nego će onima koji su već želeli da imaju dete možda olakšati tih prvih godinu dana. Problem nataliteta, odnosno negativnog nataliteta i problem koji država, ja mislim, na nepreterano uspešne načine već neko vreme pokušava da reši je mnogo širi. Nama treba jedan sistem koji funkcioniše, sistem gde za početak nećete se tresti kada kažete poslodavcu da ste u drugom stanju, gde u slučaju da dođe do nekog kršenja vaših prava, taj poslodavac će snositi jasne posledice. Imaće neka kazna koju će on morati da plati i više tako neće moći da se ponaša. Postoji li sada kazna za tako nešto? Postoji, ali su te kazne izuzetno male i one se vrlo selektivno, odnosno gotovo da se uopšte ni ne primenjuju. Tako da su šanse da ćete proći nekažnjeno ogromne. Pa samim tim poslodavci često idu tim putem nadajući se da im se ništa neće desiti jer im se realno ništa ne desi u preko 90% slučajeva. Tako da jedan sistem koji funkcioniše treba da krene od toga, onda treba da se ta deca rađaju u porodilištima koje normalno i lepo tretiraju te porodilje, zato što u porodilištu kreće majčinstvo. I problem porodilišta se vrlo često priča se o tome mnogo van konteksta nataliteta, a i tekako je izuzetno bitno iz nekoliko razloga. Prvo, istraživanje Centra za mame pokazuje da u Srbiji svaka deseta žena, znači jedna od deset, bira da nikada više ne postane mama samo zbog iskustva koje je imala u porodilištu. Ovde ne pričamo o otkazima, o nemanju novca, o ekonomskoj situaciji. Ovde pričamo o tome kako se ona tretirala za vreme jednog izuzetno značajnog događaja u životu svake žene. Od toga da se žene loše tretiraju, do toga da kazne za doktore gotovo da ne postoje, do toga da ne postoji jasan standard šta je to dobra praksa, šta je to dobro tretiranje porodilja i kako bi to trebalo da izgleda, do toga da opet naše istraživanja pokazuju gotovo pola žena osjeća, odnosno više od pola žena osjeća da porođaj nije bio onako kakav su one želele, gde se njihova prava nisu poštovala, gde se one nisu osjećale sigurno, zaštićeno i tako dalje. Zašto je to bitno? Zato što će te žene iz tog porodilišta da dobiju prvi utisak kako je to biti mama. Dobit će utisak da se vaš glas ne čuje, da nema veze kako se vi osjećate, da nema veze samo neke živo i zdravo. Šta to znači samo neke živo i zdravo? Jel to znači da majka treba da se loše tretira? Jel to znači da majka treba da ima traumu za život? A nema veze samo dok je dete živo i zdravo. I tu od tog dana mi zapravo šaljemo poruku da mama više nije važna, neke dete, šta hoće živo i zdravo, izašli s tobom iz porodilišta. Ne smemo da postavimo naše standarde toliko nisko da smo zadovoljni da su svi izašli živi i zdravi iz porodilišta. Želim da verujem da u 2019. možemo malo više od toga da uradimo. Dalje, žene kada izađu iz porodilišta dođu kući. Da, to sam teo upravo, neke žene stave u svojoj biografiji ostvarila se ulozi majke, to je ona poštapalica. Pa moje pitanje je šta sve čini tu ulogu majke od kuće do posla? Da, pa to je... Šta su sve prepreke jednom uspešnom majčinstvu? Hvala vam na tom pitanju. Pre nego što odgovorim na njega, zaista se potegnuli opet jednu bitnu temu, a to je naša kultura. Vrlo često pričamo o tome da se neko ostvario u ulozi majke i gotovo uvek to pričamo u kontekstu majke. Vrlo retko ćete čuti za nekog muškarca da se ostvario u ulozi oca. Uvek se žene ostvaruju. Što znači šta? Da ako neko nije rodio dete, da on nije ostvaren.
Kakva je to glupost, to zaista nema veze sa životom. To da li ste ostvareni ili niste, potpuno drugačija tema od toga da li ste rodili dete ili niste rodili dete. A majčinstvo sa sobom nosi zaista puno toga. Prvo, kao što sam rekla, živimo u kulturi koja je takva da bitno je da je dete živo i zdravo, bitno je da je detetu okej, time govorimo šta, da nije bitno kako je mami. Ja se sećam iz svog ličnog iskustva. Prvih nekoliko nedelja materinstva sam bila, imala sam blagu postporođajnu depresiju, bila sam sama kao nikada u životu, nisam se uopšte snašla, nisam znala šta se dešava oko mene, te da li siki, te da li ovo, da li ono. Sa kim god da sam se čula, svi su mi rekli, jao, jel uživaš? Pa znate, ne mogu baš da vam kažem da sam tih prvih par nedelja i taj pritisak da žene moraju da uživaju i da je sve apsolutno fantastično i sjajno i da su samo leptirići, šarenići, da nema nikakvih problema i da ako imate problem, vi ste ludi, a ne ona čitava okolina koja vam govori da su sve leptići. Da, taj pritisak da ne mogu ni da se požale. Apsolutno, da nemate kome, jer šta hoćeš, imaš dete. Sada ti je to najvažnije. Od tog pritiska okoline koji se u suštini najteže menja, jer je to naša kultura, patrijarhalne vrednosti, jasno definisana šta je uloga žene, uloga žene da rađa i to je to, do jednog dalje sistema na koji možemo da utičemo, a to je recimo, baš je tu izuzetno bitan ovaj zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom, koji od kako je donesen pre godinu i 4 meseca i oko trećinu porodilja iz čitave Srbije, njih recimo oko 1000 iz Niša, oštetio time i te žene ovih prve mesece roditeljstva provode tako, pored toga što razmišljaju da li je beba piškila, kakila i da li je ovo, da li je ono, takođe provode tako što razmišljaju kako će da pokriju svoje račune i potrebe porodice, jer te žene, njih trećina u Srbiji, ima manju platu zbog ovog konkretnog da, zakona. Taj zakon je trebao da reši neke probleme, predstavljen je tako, neki su ga nazvali marketinškim trikom. Možemo sada da objasnimo zašto je on u stvari, odnosno neki njegovi delovi loš. Da. Ne možemo da kažemo da je čitav zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom katastrofalan. Nije. Ima nekoliko dobrih stvari, ali 4 glavna problema koje mi u Centru za mame vidimo je prvi, ovaj koji sam malo pre spomenula, a to je da dovodi oko trećinu žena je doveo u poziciju da nemaju primanja koje su imale pre nego što su postale porodilje. Dakle, plate koje su zarađivale pre nego što su ostale, odnosno pre nego što su rodile dete, su drugačije, odnosno manje od onih kakve su imale ranije. Tako da, to je prvi problem. Isti taj problem je malo širi zato što porodiljama ne garantuje nikakvu minimalnu zaradu. Imamo slučajeve iz čitave Srbije gde su se žene porodile i onda imale platu od 1000, 4000 dinara, 2000 dinara, 1500 i tako dalje i tako dalje. To su žene koje nisu radile 18 meseci bez prekida pre nego što su se porodile. Takvih je, nažalost, veoma puno. Neke od njih su zaista se zaposlile 9 ili 10 meseci pre nego što su ostale u drugom stanju. Neke od njih možda nisu ni toliko. Neke od njih su godinama radile za istog poslodavca, ali na crno. Pa je onda gazda ili gazdarica rešio da im učini time što će ih prijaviti, bez obzira što su one radile na crno jer nisu mogle drugačije da se zaposle i tako dalje i tako dalje. Tako da ono što bi bilo rešenje tog prvog problema je da postoji neka zagarantovana suma na koju žena, odnosno porodica, može da se oslanje u tih prvih godinu dana. Da ako se govorite ovim proračunom, pričamo o mesečnoj sumi za zaposlene žene. Dakle, porodiljska nadoknada ne bi smela da bude ispod minimalca. Ispod minimalca koje je sada 28.000 dinara ili 30.000 dinara. Dakle, ne bi ni jedna žena koja radi i koja je računala na svoju platu smela da ima manje od minimalca. To je prvi problem sa ovim zakonom. Drugi problem su žene koje imaju visoka primanja. Njih tek 400 u Srbiji ima platu koja je veća od 3 prosečne srpske, što je nekih 146.000 dinara. Imamo ih, dakle, 400. To su žene koje su godinama plaćale poreze i doprinose na te visoke plate. One su plaćale poreze i doprinose na 5 prosečnih plata, ali kada su ostale u drugom stanju, odnosno kada su se porodile, država je propisala da je njima 3 prosečne plate sasvim dovoljno. To je drugi problem. To bi apsolutno trebalo da se vrati na ono kako je bilo u starom zakonu, a to je one plaćaju poreze i doprinose za 5 i treba dok su njima je bukvalno skinuto zato što su njima već njima su skinute, svako od njih je izgubilo oko 90.000 dinara mesečno. Razumem da je to dosta novca, ali te žene žive u živote u skladu sa svojim primanjima. Imaju kredite, imaju zajmove, imaju ovo, imaju ono. One su svoj život organizovale u okviru svoje plate. I šta smo im time rekli? Nemojte da rađate. Da, to je bukvalno... Jer ne možete da se oslonite da ćete imati svoju... To je porez na visoku obrazovanost. I to je ženski porez.
Izuzetno, ovo je vrlo ženska tema. Treća grupa koja je isto oštećena su mame preduzetnice. Kada mama preduzetnica rodi treće ili četvrto dete, a to su ti porođaji koji mi želimo da stimulišemo, ona može da dobije samo godinu dana porodiljskog za razliku od svih drugih. I samim tim, ovo je ženska... A mi se zalažemo za više preduzetništva. Apsolutno se zalažemo za više preduzetništva, također se zalažemo za veću ravnopravnost, ali kroz ovaj zakon smo ženama koje imaju visoka primanja, dakle ženama koje su najuspešnije što se karijere tiče, mamama, preduzetnicama i uopšte ženama koje rade, poslali jednu poruku koja i tekako nije dobra. I četvrta grupa, opet jako, jako, jako mala grupa, su roditelji dece sa posebnim potrebama koji zbog ovog zakona moraju da biraju da li će da primaju tuđu negu i pomoć ili će primati novac koji mogu da dobiju radi odsustva sa posla. Dakle, ovih je slučajeva možda 100 ili 200 u čitavoj Srbiji. Svi znate da i zdravo dete strašno puno košta, a dete koje ima neki zdravstveni problem i tekako puno zahteva, ove porodice su stavljene u jednu zaista jako lošu poziciju. Ne znam, možemo da izvedemo neki zaključak da imamo jednu šizofrenu situaciju da se priča stalno o potrebi da nas bude više, a imamo ovakve slučajeve koji pokazuju da se kao da se direktno radi protiv toga. Je li u pitanju površnost, namera, neko ne zna da piše zakone, šta je u pitanju? Mislim da je u pitanju to da bismo mi zaista rešili problem negativnog nataliteta. Mi treba sistem da promenimo. To su, ako sada treba da krenemo da radimo stvari koje će možda dati rezultata kada moja kćerka, koja sada ima 2 godine, postane mama. Dakle, ovo što bismo sada dobro radili će krenuti da da rezultate za 10, 15, 20 godina. Nažalost, Ali većina želi u svom mandatu. Apsolutno. Većina političara razmišlja u 4-godišnjim mandatima. Šta može da se uradi u 4 godine? I zato gradimo mostove, stadione, svašta nešto gradimo, jer je to nešto gde možete da se slikate. Isto i ovaj novac koji država daje. On se daje tako, ajde sada, da bismo mogli da kažemo da smo povećali ovo, da bismo povećali ono. Ne mogu da kažem da je novac loš. Novac je dobar. To je podrška porodici. Ali ne sme da bude jedino i ne smemo, i zašto je ovaj zakon izuzetno problematičan. Ove žene koje su kroz primjenu zakona izgubile deo svoje plate su žene koje su planirale porodicu pre nego što je zakon stupio na snagu. To su žene koje su planirale porodicu računajući na određeni budžet njihove porodice. Računajući da one će imati toliko ili toliko, to je odgovorno je planirati takve stvari. A onda su došle u situaciju da se umeđu vremenu promijenio zakon. I šta smo im rekli? Puj pike ne važi. Kada će se jedna od ovih žena koja se porodila tokom primjene ovog zakona, za koje je ovaj zakon bio iznenađenje i koje je ovaj zakon oštetio, šta mislite? Kada će se ona ponovo osiliti da bude mama? Pa nikada više, jer ona zna da ne može da se osloni. I to je taj sistem na koji moramo da možemo da se oslonimo, a na koji čini mi se da baš, da zaista u praksi možda i ne možemo. Da, ovaj motiv, današnji motiv za rađanje, mislim da uglavnom muškarci to tako misle da je bela kuga i da treba da nas bude više i da će Srbi izumreti. A šta bi u stvari trebalo da bude motiv za rađanje po vašem mišljenju? Pa, ovaj sistem koji funkcioniše, o tome sam već dovoljno danas pričala. Također bih spomenula da nekada davno smo pričali o porodici tako da je partner plus dete jednako sreća. Ta vremena su se promenila. Živimo u vremenu kada je partner plus sigurnost jednako dete. Odnosno, partner plus sigurnost i sreća jednako dete. Ali ovo su nesigurna vremena. Ovo su vrlo nesigurna vremena. Ono što bi trebalo, prvo, ovakvi zakoni koji za posljedicu imaju ovo da trećina žena izgubi primanje na koje je računala, apsolutno nikada ne bi smeli da se dese. Također, država treba da bude prijatelj porodice. Za sada to na neke načine je neki ok koraci su došli do njih, da kažem. Ali ima tu još puno toga što treba da se uradi. To su opet ove stvari koje sam pričala. Također treba nam kultura da se promeni i također očevi treba malo da se promene. Ne smemo više sve da očekujemo od mama. Mame nisu stonoge, mame nisu storuke. Žene su umorne. Ono što sve mi radimo, uglavnom su deca na nama, a moderno roditeljstvo i tekako zahteva da dete uči
4 strana jezika, trenira 2 sporta i ne znam, svira 3 instrumenta dok ne napuni 4 godine, što je apsolutno ovaj trenutni model materinstva koji se nameće kroz Instagram, društvene mreže itd. je apsolutno neostvariv. A pogotovo je neostvariv da ga jedna sama žena ostvari. Tu je potrebna veća aktivnost roditelja, oba roditelja, veća aktivnost očeva, veća aktivnost, odnosno više podrške s čitave zajednice. Da, mislite li da možda roditelji negde preteruju u tom nametanju svih mogućih uloga za svoju decu? Stiče se nekad utisak kao da žele da se ostvare kroz decu i što više dok su što mlađi? Pa, mislim da neki preteruju, ali zaista mislim da je to više pritisak okoline, pa da je njihovo preterivanje odgovor na taj pritisak okoline. Sigurno se ni jedna majka ne probudi i kaže ja ću moje dete da vodim na 12 različitih aktivnosti, jer niko normalan tako nešto ne bi pomislio. Ali okolina nameće da je to trenutno zlatni standard roditeljstva, da deca idu na svašta nešto itd. Te opet, ako ne možete da priuštite sve to, a većina porodica ne može da plati svaki sportić pod 5.000 dinara, a ima ih nekoliko, ili čak i jedan od 5.000 dinara je previše, onda bi neke pronatalitetne aktivnosti države trebale da se fokusiraju da omoguće i takve stvari porodicama. Ne 12 sportova, ali svima nam trebaju deca koja su zdravija, svima nam trebaju deca koja se pravilno kreću, koja su sportski orijentisana, koja znaju kakvu ishranu treba da unose u sebe itd. I više vrtića nam je svakako potrebno. I više vrtića i ono što je izuzetno bitno je da ti vrtići rade u isto vreme kada rade roditelji, da dnevni boravci u školi rade u isto vreme kada rade i roditelji, a ne da razmišljate, jedna moja drugarica je super primijetila nedavno da su naše škole pravljene za roditelje koje ne rade. Jer apsolutno ne postoji šansa da radite 8 sati i da postignete sve što je danas nametnuto. I onda dolazimo do toga na koga to pada. Pada na leđa majke. Uglavnom, neke porodice privilegovane imaju novca da plate nekome, ali većina nemaju. I onda mame rade na poslu, rade posle kuće, rade čitav dan. Kada deca legnu da spavaju, one kuvaju zdrav ručak za sutra. Pa izvinite, mi smo umorne. Ne smemo više ovako. Ove izmene zakona, vi ste tražili da one uđu u budžet za sledeću godinu. Budžet sledeće godine su izbori, pa očekujete li da budu usvojeni? Bilo bi korisno da budu usvojeni i bilo bi korisno verovatno i za vlast da to usvoji. Apsolutno se slažem sa vama. Ja sam puna nade, ali nisam samo puna nade, nego vrlo aktivno radimo na tome da podsjetimo sve donosioce odluka da je izuzetno bitno da se ovaj zakon, odnosno da se predvide ove izmene u budžetu za narednu godinu. Sa mnogo strana su najavljivane promjene ovog zakona. Zaista ovo nije sada Centar za mame prvi put pokrenuo. Svi političari koji su reagovali, svi su rekli da napravili smo propuste, promenit ćemo. Ali ovaj zakon se primenjuje već godinu i 4 mjeseca. Da, nema promjena. Obećavano je na proleće, pa se ništa nije desilo, pa obećavano je na jesen, evo na sad u novembru, u sredini mjeseca, još uvek se ništa ne dešava, bez jasne najave da će se sigurno desiti. Tako da, ja mislim da postoji šansa da se makar deo od ovih stvari za koje se mi zalažemo promeni, ali ne mislim da će se to desiti tako što će doći Deda Mraz i reći čučuć, promijenili smo. Da, posljednje pitanje ili posljednja tema, iskočit ćemo malo iz ove priče. Aktuelno je trenutno u Srbiji pitanje odlaska iz zemlje. Mnogi odlaze, mnoge poznate ličnosti odlaze, postoje različite kampanje, različite svađe. Vi ste se vratili u zemlju 2010. godine i vodite udruženje ljudi koji su se vratili u zemlju Ripac. Pa moje pitanje je da li ste se pokajali? Ja se nisam pokajala, ja sam se vratila pre sada skoro 10 godina, posle 11 godina života u Americi i rekla bih da sam za ovih 10 godina 99,9% sigurna da sam napravila pravu odluku. Ja sam srećna što moje deca odrastaju ovde, srećna sam što imam moju porodicu, srećna sam što živim u mom omiljenom Beogradu, srećna sam što mogu da dođem u moj dragi Niš kod prijatelja iz detinjstva. Ja stvarno volim ovu zemlju i zaista mislim da je ovde život sasvim okej. Ali dođu trenuci kada dođe ove 0,01 vremena kada se zaista zapitam, čoveč, šta ti je to trebalo? Jer nije baš sve ovde idealno. Ali mislim da je na nama ljudima da promenimo to. I stvarno verujem da svi imamo moć. Hvala vam, gospođo Ružičić. Hvala vama. Bila ovo emisija 15 minuta uz poruku muževima da pomognu više svojim ženama. Završavamo. Hvala.
Moje ime je Milan Zirojević.